kako je dosadno, brate. Sad će da vidi, pa mi se od sinoć nismo videli. Sad će da vidi. Šta radiš? Ništa, evo kući, onako ludo se zabavljam. Ne, a umoran si, pa da ti si radio. Ali da treba da igraš fudbal, sad ne bi bio umoran, na primer. Ne, pa nisam mislila da se vidimo. Ne, ozbiljno ti kažem, nemoj da polaziš, neću da se vidimo, ne. Što se mene tiče, ne moramo nikad više da se vidimo, ćao. Da perem kosu. A ti uživaš, a? Uživaj. Imaš svoj posao, svoju karijeru, uživaš lepo ti u svom vremenu. Ako uživaj. Ne, uživaj. Laku noć. Jebote, kakav bata, kakav macan. Jeli bre, za koga se ti prskaš toliko, izvini? Za koga 10 masnih prseva izbrojala sam? Zašto se prskaš iza kolena? Jel će da se skidaš negde možda? A ne, pa jebaću ti mamicu za ovo. Pa doće mojih 5 minuta, veruj mi. Nemaš šta da me ljubiš, završili smo, idi i lepo se provedi. Jebaću ti majku. S kim se dopisuješ? Kakav posao, kakav Rajko, više jebote Rajko. Dečko, uozbilji se. Ti ćeš u ovoj kući sa mnom da živiš s Rajkom. Pitaju me bre ljudi, ili imate decu bre? Šta je bre s tobom, saberi se bre. Ostavi telefon po cijel dan, 24 sata se dopisuješ s Rajkom. Jebote. Spavaj, stoko. Ne spavao se. Izvini, samo da ustanem, izvini, ljubav. Spavaj, mamo, ti jebem, ne spavao se nikad. Jebote, ljubavi, baš sam spršao, majke mi, jel da? Jel se vidi? Pogledaj. Namerno mi to radiš, stoko, svinjo. Namerno mi to radiš sve. Da ješ derem ko stoka. Nemoj da mi više kupuješ sokove i slatkiše. Mene spuštaš, a sebe uzdižeš. Kakav si smrad muški.